Činjenica je da deca u 21. veku odrastaju u potpunosti drugačije nego mi koji smo odrastali tokom 80-ih, 90-ih. Razvoj tehnologije, prvenstveno računara, tablet računara, telefona i interneta zajedno sa tehnologijom doveo do toga da deca sve manje vremena kvalitetno provode u prirodi. Ekrani osetljivi na dodir su postali svakodnevica današnje dece, iako tehnologija predstavlja roditeljima spas u različitim situacijama sa decom, iako su oni često ponosni kada dete ume da klikne na nešto ili da koristi neku aplikaciju, zapravo ne čine uslugu ni sebi ni njima, jer se deca nalaze u periodu razvoja kada im je potreban pokret, svež vazduh, pa i poneki pad i udarac. Dakle, sve to deo je njihovog pravilnog rasta i razvoja. Opet se vraćam na period mog odrastanja, kada smo tokom 90-ih odrastali. Svi se sećamo tog perioda da su nas roditelji teško uvlačili nazad u kuću i nismo hteli da budemo unutra i obroke smo obavljali u roku od 5 minuta samo da bismo ponovo izašli napolje, a to nije svakodnevica današnje dece i zato se mi trudimo da ih vratimo nazad u prirodu, odnosno da i njihova i igraonica i učionica bude pod otvorenim nebom kao što je bila i nama, i tako je nastao program Planeta bez granica. Tokom ovog projekta naš cilj je bio da kod dece razvijamo iskustva koje će im biti trajna za ceo život, jer niko od dece se neće sećati nekog dana koje je proveo kući pred ekranom, ali će se sigurno sećati jednog dana koje je proveo u prirodi, gde je se zadihao od trčanja ili od smejanja, gde je dodirnuo kišnu glistu, čuo kreketanje žaba, isprljao se od blata, prošao bosonog preko kamenja ili preko neke vode. To su životno važne iskustva i to su uspomene koje će im sigurno ostati do kraja života. To je to.